U tribini smo rekli da nećemo govoriti o kamionima i avionima, ali moramo kako bi, mislim da bi to bila najbolja polazišna tačka ovog današnjeg, ove današnje diskusije i nema bolje polazišne tačke od tekuće kampanje Budućnost za Srbiju. Počet ću od premijerke 15.12.2018. godine Skupština Privredne komore Srbije, gde je rekla da je privredni rast Srbije 4,5%, najveći u Evropi i da 10 godina nismo imali dinamični privredni rast i da je javni dug 54% BDP-a, javni dug je 56,7% BDP-a i ono što je vrlo važno istaći, osim što je to netačno, je da je zapravo do tog smanjenja javnog duga došlo preko noći. O tome će nešto više, pretpostavljam, Milan Ćulibrk govoriti, a to je da je 1. oktobra 2018. došlo do promene metodologije izračunavanja nominalnog BDP-a, da je revizijom preko noći BDP porastao za 6,5%, odnosno 2,2 milijarde evra, što je učinilo da javni dug u BDP-u padne za 4% na 56,7% današnjih. U apsolutnom iznosu, možda je to ipak merodavniji pokazatelj, od 2012. do danas je javni dug porastao za nekih 10 milijardi evra. Zatim je rekla premijerka da je pozitivno to što je se udeo nenaplativih kredita u ukupnim kreditima smanjio na 6,7%, ali ja sam u kvartalnom monitoru kog uređuje Milojko Arsić našao podatak od 8,2%. Pri čemu je vrlo važan podatak da je do ovog smanjenja najvećim delom došlo zbog otpisa dugova, ne zbog boljeg privređivanja. Tako, da idemo na, zatim, premijerka 3.2.2019. na N1 je izjavila da imamo suficit budžeta treću godinu za redom, što je netačno. Imamo drugu godinu za redom i 2016. smo imali deficit budžeta. Potom, 12.2.2019. već ova čuvena da je u Srbiji gotovo iskorenjeno siromaštvo i da je smanjena stopa rizika od siromaštva. 13.2. koncesija avansi aerodrom Beograd, gde je premijerka simbolično uručila ključeve aerodroma Vansiju, gde je izjavila da će u narednih 25 godina Vansi investirati 732 miliona evra. Samo dan kasnije je izjavila u Šapcu, čini mi se, da, 14.2. da će Vansi uložiti duplo više, milijardu i po. Vršac 10.2.2019. predsednik najavio subvenciju za poljoprivrednike. Ta odluka je trebala bude donesena na sednici vlade 14.2. Takva odluka nije donesena. Istog dana u Vršcu izjavljuje da je otvorio više od 100 fabrika. Istog dana u Pančevu, nešto kasnije, da je otvorio više od 180 fabrika. I na kraju, za 4 dana kasnije, 14.2. u Ljuboviji, smo saznali tačan broj 120 fabrika. Dobro, ovo je zatvorio. Da. Zatim u Šapcu, 14.2. izjavljuje da je javni dug 50% BDP-a, 56,7%, i time je smanjio BDP za javni dug za 2,9 milijardi evra. U Loznici je najavio izgradnju novih 8 stadiona, najmodernijih, i onda je poručio da bi trebalo da se obezbede prvoligaša. Ja nisam znao da samo prvoligaši treba da igraju na stadionima. Istog dana u Ljuboviji najavio 14 najmodernijih MIG-ova 29. Za nekoliko dana će krstariti našem nebom, oni još ne krstare, ali možda bi trebalo reći da je poslednji MIG-29 modernizovan 1989. godine. Vršac 10.2. prešli smo na infrastrukturne projekte. Put Pančevo-Vršac do rumunske granice.
pa onda autoput Beograd-Zrenjanin, pa autoput Zrenjanin-Novi Sad. Sve ukupno 530 miliona evra. Onda rekonstrukcija železničke pruge, na pruzi Pančevo-Vršac, brzina vozova će biti 120 km na sat. Loznica 14.2., saobraćajnica Šabac-Loznica, pa onda od Loznice do Rume i Novog Sada, autoput, sve ukupno kad se sabere dodatnih milijardu evra. I na kraju Zorana Mihajlović na TV Happy u sledećem investicionom ciklusu najavljuje investiciju, ne znamo ko je to sad investicioni ciklus, to nismo saznali, investiciju u infrastrukturu u iznosu od 5 milijardi evra, imamo pobednika takmičenja. Prema izveštaju Fiskalnog saveta, investicije u infrastrukturu, pošto smo pričali sad o nekih 5 milijardi evra, planiran iznos je 475 miliona evra i on je nešto viši za manje od 100 miliona evra u odnosu na prošlu godinu, ali se to povećanje ne odnosi na nove fizičke radove na putevima i prugama, već isključivo na eksproprijaciju zemljišta, tako da je njihov zaključak da neće doći do povećanja vrednosti fizičkih radova na izgradnji saobraćajnice. Što je po sebi dovoljno loše, jer po Fiskalnom savetu, osim ekoloških uslova koji su potpuno katastrofalni, zaostajemo za zemljama centralne i istočne Evrope, 30% imamo manje kilometara na 100.000 stanovnika, a na preko polovini pruga vozovi idu do 60 km na čas. E dobro, pošto sam ja sad malo pričao o kamionima i avionima, ja bih ovde završio. Postao bi jedno načelno pitanje odakle nama tih 5 milijardi evra i reč bi dao profesoru Zecu. Ma sam sam sebi važniji kad stojim. Da. Mi iz Srbije, ili stanovništvo Srbije, nama je prošlost lepša što je dalja. Znači, to je naša nacionalna osobina. A onda je ovaj naš tekući vođa koji genijalno to sve radi, jel? On kaže, budućnost je lepša takođe što je dalja. I on prosto strašno to umešno radi. Sjećate se kako izgleda trka pasa? Steraju pse kao i konje u boksove, pa onda ima žica jedna i puste električnog zeca. I oni svi jure zeca, ali nikad tog zeca ne mogu stići. E, Vučić, ovo što nama radi, on nama izmiče budućnost. Tama kad dođe 2016. kaže bit će 2020. Kad dođe 2020. bit će 2050. To je jedan strašno efikasan način upravljanja masom. Zašto mi imamo takve vođe kao što imamo? On je jedan raskošan primjerak, ali i mi drugi su slični. E, to su pitanja na koje bi ja želeo ovde da skrenem pažnju, da to nije sve od juče i da to nije sve slučajno i da to nije eksces, već da to postaje pravilo. Pripisujući ove osobine nadnaravne i tako dalje svim našim vođama, mi pokušamo verovatno sebe opravdati zašto se nama baš desilo. Mi sad kad treba da se vratimo, mi ne znamo gde ćemo se vratiti. Česi znaju gde će se vratiti, Poljaci znaju, ovi drugi znaju, mi ne znamo gde ćemo se vratiti. Manje više ne znamo. U to građansko društvo koje postoji u rudimentima, to je razvaljeno, ne postoji ni sećanje i tako dalje. To su ti problemi. Znači, zašto ne možemo napraviti državu, pogotovo ne pravnu i ne demokratsku, nismo je nikad imali, i ne možemo napraviti ekonomiju efikasnu. Ne možemo napraviti zato što su to spojene posude. Što pravna država podrazumeva da ekonomija bude efikasna i da ima višak, da ima šta deliti. Revolucionarna država podrazumeva da ja delim supstancu, da ja otmem od nekoga i da to rešavam. I onda se čudimo što sad Vučić otme penziju, recimo od mene, koji sam siroti i ubogi profesor, a da nekom svome. Zašto on sada svima daje po 6.000? Zašto on državni budžet tretira kao svoj lični džeparac? Zašto većina ljudi to podržava? To su problemi o kojima treba razmišljati. Nekoliko samo stvari da se setimo. Veliki broj, verovatno i vas ovde koji sedi, i veliki broj i stariji i mlađi građana misle da je komunizam bio bolji. To je jedno mišljenje koje postoji.
i mnogima se to činilo da je bio bolji i tako dalje, i da je eto tako propao zbog toga što je ljudska priroda takva kakva jeste, da su neki drugo izdali ideju, da je ovo, da je ono i tako dalje. Mali broj ljudi ovde je shvatio da smo mi napravili sistem koji smo sami hteli, koji nije bio ekonomski održiv. Nije bio ekonomsko držav. Nezavisno od toga da li su na njegovom čelu bili dobri ili loši ljudi. Zašto mi ulazimo u reformu 65. godine? Pa zato što imamo sistem koji ne može zaposliti svoje građane. Tito je genijalan. On je smislio, ovi će rondati, kao i ovi sad što bi šetao. Ma najbolje je da ja njih izvezem. Ja ću njima dati pasoš pa nek idu tamo kod Nemca. Kod Nemca je bilo zgodno jer je tad trebalo mi mehaničara dualnog obrazovanja. Tad mu je to trebalo. I ljudi su otišli da se vrate, nisu se nikad vratili, retko je se ko vratio. Sad je već treća generacija naših emigranata u Nemačkoj i tako dalje. Ali šta, oni su otišli da zarade, da ožene se, da kupe traktor, da naprave hiljade kuća oko Požarevca, Valjeva, Kokinog Broda, pitaj Boga gde, i stiže novac. Kad su oni otišli 65. godine, sistem se stabilizovao. Znači, on ima deficit platnog bilansa i deficit svih nacionalnih računa. To ima već 10. godina. Pokazuje se da ne. 71. godine već padaju doznake. Zašto? Pa ljudi su već tamo otišli, momci su 18 godina, došlo vreme da se ljubav proba, 28 godina. Oni se počeli da se žene, počeli decu dobijati u Nemačkoj, ne šalju više toliko. I ovi umiru, prirodno je što su ostali, što dobijaju milostinju. I kriza nastupa 71. godine. Nisu tada džaba doneli amandmani Srbi i Hrvati, Karađorđevo, Jugoslavija, raspad i tako dalje. Para nema. Nema para da se spolja financira jedan neodrživ sistem. Šta se onda dešava? Gde je druga Titova genijalnost? Pa on počinje strahovito brzo da se zadužuje. Javni dug o kome mi sad govorimo, on je eskalirao od 71. do 80. To je dostigao maksimum i tako da je to sad tehnički detalj. Prohozi kaže daj da financiram da umrem časo i zato on časo i umro. Prosto je on bio žiran tog sistema. I geostrateška stvar. 80. godine desi se to što se desilo. Pukao je sistem, nema kafe, nema benzina, nema ovoga, nema para. Počinje da se štampaju novac, da doguramo do 70% dnevno i da se raspadne sve u krvi 90. godine. Taj eksperiment pravljenja sistema koji ne može da produkuje višak, gde je ključna raspodela, nije mogao biti održiv. Ti si napravio invalidnu stvar. Dolazi tranzicija. Zakasnena tranzicija, 90. 2000. godine. Mi pokušamo opet nešto što je nemoguće. Mi pokušamo očuvati socijalizam kroz radničko samoupravljanje i radničko akcionarstvo. Tu se lomi Milošević i ovi drugi. Ljudi dobijaju džaba akcije pod firmom da je to dobro. Jedino su te dve države, mi i Rusi, išli na besplatnu podelu akcija. Što ima hiljadu argumenata, što je narod prihvatio, kaže to je naše i tako, sve je to u redu. Šta se završilo kod nas i Rusa? Pa to je došlo u ruke tajkuna. Bilo domaći, bilo strani. Rusija je podelila svu svoju društvenu imovinu na vaučere i sad imam te 200 tajkuna koji vladaju celom Rusijom. Posle je došla 2000. godina i došao je problem da imamo takozvanu investičnu privatizaciju sa svim njenim slabostima i tako dalje. I sad se mi čudimo. Zašto sad opet nema akumulacije? Pa kreira se akumulacija, ali ona odlazi tajnim i javnim kanalima u privatno vlasništvo i inostranstvo. Gde je ta akumulacija? Zašto je sve na Kipru? Zašto je sve u Belgiji? Zašto je sve u Holandiji? Zašto je u Lihtenštajnu? Pa ti koji vode ovu zemlju, oni znaju da to ne može dugo da se održi. Oni višak nose napolje. I mi, i Rusi, i Kinezi. A onda se taj višak pod firmom stranog kapitala vraća ovde, jer je zaštićen međunarodnim ugovorima, arbitražama i tako dalje, i tako dalje. Znači, mi smo napravili sistem. To se nama desilo. Koji jedno priča, a drugo se radi. I problem je, znači, što smo mi sada ovde, ove večeri, dva nerešiva pitanja. Zašto nemamo pravnu i demokratsku državu i zašto nemamo efikasnu ekonomiju? I zašto je glavna poruka svih koji pretendu na vlast, ja ću dati.
ne kaže se od koga ćeš uzeti. Ovde se otima međusobno i otima se od budućnosti. Javni dug je zaduživanje kroz budućnost. To se dešava. I ljudi slušaju otvoreni oči. Ja gledam kako ovi kad izađe za autobus, oni su zaneseni. Vučić kaže, biće. Oni su naši građani. Naše škole su bile dužne da i nauče nečem, da ne može se ex nihilo. Kako ljudi veruju? Alhemija. 500 godina Newton traži da se napravi zlato iz olova. Newton, Isak Newton je time se bavio. Pa nije našo. A mi verujemo da će Vučić naći. On nas uverava. I ja pomalo verujem. Još samo ne. Znači, mi svi slušamo. Strane investicije. Ovi ljudi bolje to znaju od mene. Ne može se jedna zemlja napraviti s polja. Zemlja se može napraviti iznutra i se ne može napraviti. Mi ovo resursa što imamo, znači mi imamo sistem koji ne optimizira upotrebu resursa. Ni prirodni, ni ljudski. Zašto? Pa zato što nemamo organizaciju, što nemamo državu, što nemamo ambijent u kome se nešto može napraviti, u kome ima nešto smisla. Sad je opasna situacija, sad veliki broj mladi ljudi uopšte ne veruje da je išta moguće. Zato njih i nema. Oni misle da se spasa odlaskom. Hoće jedno 5%. Ovi što sad idu da voze kamione po Americi za 5 godina, nema, roboti će voziti kamione. Neće oni dugo to vozati. Mi nemamo tim, ni za što. Mi nemamo nikakav dogovor, mi nemamo nikakvu organizaciju. To je naš problem. Zašto Volkswagen, koji je težak 1100 kila, ide 10 godina, a zastava ne može, moraš da je guraš već druge godine, ako nije neki miting. Razumete? Zašto? Isti troškovi, isti broj ljudi, isto, a ne ide, pa ne ide. Sistem. Zašto Rimska legija osvojila je čita svet? Dinočno, svaki German jači od Rimljana, ako ga slučajno ulovi samog. Ali u sistemu legije, ovi su stigli dokle su stigli, do Britanske ostrava. To je nešto što je važno, o čemu svako od nas treba razmišljati, da potpomogne da li postoji sistem, ne. Da se vrati na ove investicije. I sad u nas ubeđuje. Ma kaže, teta Angela, ona pre svako spavanje kaže, šta rade ovi Srbi? Šta sanja Aleksandar? I veliki ljudi, broj ljudi to veruje. Ja, recimo, meni baš tako čudno, mislim da ona baš i ne misli tako. Drugo, ti kažeš, ja ću privući jeftinim radom. Pa kako ćeš privući kad nema naroda? Kako može neko ko vodi državu da kaže, ja ću konkurisati, dovedem brata iz Turske? Nisam ja, mislim, protiv islama, daleko od toga. Ali Turska je država koja ima 60-70 miliona stanovnika. Prosečna starost Turaka i Turkinja je 27-8 godina. Nas ima 45 miliona, prosečna starost 45 godina. 44 koliko već. Mi, brate, nemamo mladi ljudi, ni devojaka, ni za uždodbu, ni žene, ni za emocionalne fantazije, kamoli da sede tamo bez veze. Razumete? Evo, zamislite situaciju ovo što on radi, da prestavim metaforično. Vi napravite bazen. To je investicijni ambijent. I sad dolaze ovi strani investitori. Jer nema ulaznice. Jel tako? Džabe ulaziš da se kupaš. Država platila vodu, struju, suncobrane, palma. Ulaziš ti tu, znači da ne platiš ni zemlju, ni vodu, ni struju, infrastrukture. Tako. To je baze. E onda stoji Vučić i kaže, evo još iza sladoled. Ovi kažu, pa daj. Ali ovi kažu drugi, ali oni ne dolaze i mnogo. O, kaže, ako lizem to, možda ima gljivica, ovo kako se kupam, dobit ću češu, dobit ću nešto bez veze. Kako je moguće da je to tako? I on ubeđuje i nas i njih da je to moguće. Pa kako je moguće? Nije problem on. Problem je zašto na ovoj njivi srpskoj to niče. Zašto postoji pesma Ja bosiljak sadi, meni pelen niče. Hvala. Nemojte ljudi, još i mislite ono što vidite.
Ti si neukopo. Posle ovog mudrog, sadršajnog i duhovitog izlaganja profesora Zeca, ja mogu samo da vas smaram prepričavajući tabele i grafikone. Možda da krenemo od toga kada je Srbija... A to je uzbudljivo kad raste. Kad raste, da, da, da. Nažalost, malo je toga u Srbiji, retko se događa. I ja ću početi od prošlosti, znači pokušati da odgovorim na pitanje kada je počelo zaostajanje privrede Srbije. Koji su uzroci tog zaostajanja, šta bi možda mogli da uradimo da počnemo konačno da sustižemo neke zemlje s kojima smo nekad bili na sličnom nivou razvijenosti. Pre 30 godina, dakle na kraju socijalizma, tadašnja Srbija koja je bila po proseku, po razvijenosti na nivou proseka Jugoslavije, bila je razvijena kao što je to prosek u zemljama Srednje Evrope, Poljske, Čekoslovačke i Mađarske. Nama kad smo išli tamo činilo smo i da smo razvijeni, zato što je naša tekstilna industrija i industrija široke potrošnje bila razvijena, ali kad se uzmu sve delatnosti, bili smo tu negde gde su i oni. Danas su te zemlje za negde 70-80% razvijenije od Srbije. Znači, to je dosta velika razlika formirana u periodu od toku poslednje tri decenije. Vrlo je važno da znamo zbog čega je nastala, kada je nastala, to su povezana pitanja. I može se reći, bez mnogo, da kažem, dilema i sporenja, da je razlika ključa u nivou razvijenosti među Srbije i tih zemalja nastala tokom 90. godina prošlog veka. Znači, u tom periodu Srbija je suočena sa sankcijama, hiperinflacijom, sa bombardovanjem. U tom periodu zemlje centralne istočne Evrope sprovode tranziciju, privatizaciju, liberalizaciju i druge reforme. Naš bruto domaći proizvod 2000. godine bio je otprilike na polovini onoga što su imali 89. godine. Kako je to predstavljeno tadašnjoj javnosti Srbije? Pa predstavljeno je kao da recimo tranzicija u Mađarskoj, Poljskoj i drugim zemljama gore utiče na građane tih zemalja nego sankcije na nas. I zaista su pronalazili neke gubitnike tranzicije koji su izgubili posao, tvrdili su da je ništa gore ne može da bude od privatizacije, liberalizacije i drugih reformi koje su sprovedene u tim zemljama. Pa su možda sankcije nas donekle i spasile, tako je to tada predstavljeno. Međutim, recimo, danas kažu otprilike, pa mi smo propali zbog toga, zbog privatizacije i liberalizacije. Međutim, ne samo da je tadašnji, da su ovi faktori uticali na pad bruto domaćeg proizvoda, samim tim plata, standarda i svih pokazatelja, oni su trajno smanjili proizvodne mogućnosti Srbije. U tom periodu koji je trajao gotovo 10 godina, gotovo da uopšte nije bilo investicija. Stoga je kapital privrede, pogotovo oprema, pretvorena u staro gvožđe. To je naročito bilo razorno kada je u pitanju industrija, gde je tehnički progres najbrži, zastarevanje relativno brzo. Znači, hotelijerstvo i neke druge uslužne delatnosti, one su lakše to podneli nego što je industrija podnela. Tako da je došlo do smanjivanja fizičkog kapitala, vrednosti fizičkog kapitala u Srbiji za oko 40%. Znači, radi se o ogromnim srastima. Osim toga, došlo je do smanjivanja onoga što ekonomisti zovu ljudski kapital. Znači, smanjene su znanje i veštine koje posjeduju ljudi. Veliki broj stručnjaka 10 godina ništa nije radio. Znači, nisu učestvovali u nekim projektima, nisu realizovane investicije, nisu imali kontakte s međunarodnom zajednicom, tako da su njihova znanja dobrim delom postala prevaziđena, jer 90. godine su bile godine velikog tehnološkog napretka u svetu. Konačno, veliki broj stručnjaka inženjera napustio je Srbiju. Znači, to je jedna isto takođe, to predstavlja trajne gubitke za privredu Srbije u tom periodu. I pokidane su poslovne veze. Zbog toga, kada je došlo do otvaranja Srbije prema svetu 2000. godine, startna pozicija je bila prilično loša. Međutim, uprkos tome, u narednih 8 godina privreda Srbije ostvarila kumulativni rast od blizu 60%. Prosečno godišnje oko 5,8%. I to je period najbržeg rasta privrede Srbije u poslednjih 40 godina. Znači, od Titove smrti. Kada slušate vesti, to je najgori period u našoj istoriji. Naravno, da kažem, kako se još na drugi način može taj rast, da kažem, predstaviti? Pa došli u tom vreme do povećanja zarada u evrima za oko 4 puta, dok su realne zarade povećane za duplo otprilike.
Znači, i to nije baš dobro kad GDP raste za 60%, zarade 100%, formiran je spoljni deficit, ali ipak nesporno da je došlo do određenog napretka u tom periodu. Međutim, i u tom periodu su počeli, pogotovo negde posle 2006. godine, da se formiraju klice nekih budućih problema ili je došlo do zastoja u sprovođenju strukturnih reformi, odnosno reformi javnih preduzeća, državne administracije i slično. Negde od sredine 2006. godine počeo taj zastoj i on je trajao relativno dugo. Šta se događa u poslednjih 10 godina od početka svetske ekonomske krize do sada? Od početka svetske ekonomske krize do sada Srbija ponovo zaostaje u odnosu na zemlje i zemlje Srednje Evrope i u odnosu na zemlje Centralne Istočne Evrope. Srbija sporije raste u odnosu na tu grupu zemalja. I možemo navesti neke podatke koji su mnogima i poznati. Srbija je, na primjer, od 2008. do prošle godine ostvarila kumulativni rast za 13,6%, dok su zemlje Centralne Evrope, ove četiri zemlje, porasle za 25%. Znači duplo više. Taj zaostatak je takođe relativno veliki, iako ga računamo od dolaska SNS-a na vlast od 2012. godine do sada. U tom periodu mi smo ostvarili rast negde od oko 13%, dok su sve zemlje centralne istočne Evrope, a i srednje Evrope u tom periodu imali rast preko 20%. Jedini period kad smo relativno nešto bolje prošli je bio period ekonomske krize. Recimo, u tom periodu je Srbija imala pad 2009. za 2,7%. Prosečan, recimo, pad u svim zemljama centralne istočne Evrope bio je 7,5% u 2009. godini. Znači, mi smo tu krizu što se tiče ekonomske politike relativno dobro progurali, ali se u tom periodu gomilaju strukturni problemi. Znači, gomilaju se problemi u javnim preduzećima, gde se odustaje od njihovog restrukturiranja, imamo neke korake čak i nazad. U tom periodu gomilaju se problemi u bankama i de facto stvaraju se klice nekih budućih problema, da kažem, koji će ometati rast privrede Srbije. Drugi faktor koji je uticao na i rast privrede Srbije u 10 godina je to što je Srbija kasnila 10 godina u sprovođenju fiskalne konsolidacije, kasnila 3 godine u sprovođenju fiskalne konsolidacije. Većina zemalja u centralistočnoj Evropi primenila je fiskalnu konsolidaciju iz 2011. godine. Mi smo primenili tek 2014. godine. Znači, ako bi hteli da podelimo ko je odgovoran za to, mogli bi da kažemo prethodna vlada je kasnila 1,5 godinu, naredna vlada je kasnila 1-2 godine. Prethodna vlada je bila relativno slaba, fragmentirana, sa mnogo stranaka, nimala snage da sprovede neke potrebne mere fiskalne konsolidacije. Nova vlada formirana 2012. godine je došla sa potpuno nerealnim idejama o tome kako treba sprovesti fiskalnu konsolidaciju. Tad su tvrdili da će izvršiti prepakivanje dugova, zatim, to se uopšte nije dogodilo. Nismo te uštede napravili po tom osnovu. Bilo je jasno i tada da to nije moguće. Zašto bi neko koji nam je nekad odobrio kredit po 6-7% pristao da mi to zamenimo sa kreditom po 2-3%? To, ako ugovorom nije predviđena ta mogućnost, a znali smo da za većinu kredita nije bila realna opcija da se, recimo, u tom periodu izvrši prepakivanje. Bilo je i drugih nerealnih ideja, iako je u to vreme, recimo, sredinom 2012. Fiskalni savjet izašao sa jednim predlogom, detaljnim predlogom fiskalne konsolidacije, koji da je primenjen tada, znači, kada je javni dug iznosio oko 15 milijardi evra, je mogao da prođe bez smanjivanja plata i penzija. Tad je bilo potrebno samo da se PDV poveća, da se plate i penzije zamrznu 1-2 godine, znači ne bi morali to da smanjimo. Međutim, očigledno prve 2 godine su izbjegavane nepopularne mere kako bi se učvrstila vlast. Znači, cela politika je bila u tom periodu da se preuzmu sve poluge vlasti od medija, finansijskog sektora, bezbednostnih službi, tako da se društvo stavi pod jednu, da kažem, čvrstu i potpunu kontrolu. Nakon 2015. godine u Srbiji se primenjuje program fiskalne konsolidacije koji, ako izolovano posmatramo, je dao relativno dobre rezultate. Od fiskalne konsolidacije više ne može da se očekuje. Znači, smanjen je fiskalni deficit koji je bio vrlo veliki 2014. najveći u Evropi, zaustavljeno je rast javnog duga, recimo, i kad je u pitanju rast javnog duga, to je jedan od brojnih predmeta manipulacije u ekonomskim i političkim raspravama. Znači, u trenutku dolaska SNS-a na vlast, on je iznosio 15,4 milijarde. Da bi, recimo, pre sprovođenja fiskalne konsolidacije, znači do kraja 2014. porastao za 7,5 milijardi. A onda u periodu sprovođenja fiskalne konsolidacije još za oko 2,5 milijarde. Prema tome, to je mnogo veće povećanje javnog duga nego što se dogodilo tokom prethodne vlade, iako je ta prethodna vlada vladala i u vreme svetske ekonomske krize.
ako imamo samo makroekonomsku stabilnost, moguće da u takvom stanju tavorimo decenijama. I mnoge zemlje su tako funkcionisale, mnoge afričke zemlje koje su vele devizno veće kao Bosna i slično, recimo nisu imale inflaciju, nisu imale deficite, decenijama su stagnirale na nekom niskom nivou razvijenosti. Za rast je potrebno više od toga, a ono što je ključno, to su dobre institucije. Generalno, predsednik je verovatno u pravu kad kaže da je on otvorio 120 fabrika i verovatno je to najviše od svih predsednika u Evropi. Ali naša privreda sporije raste od tih privreda. Privredni rast se ne obezveđuje na taj način. Znači, privredni rast se obezbeđuje na taj način što se usvoje dobri zakoni, što se oni striktno primenjuju, što imamo efikasnu državnu administraciju u kojoj su zaposleni ljudi koji imaju odgovarajuće kompetencije, ljudi koji su posvećeni poslu, da se poštenje ceni i vrednije, a ne partijska lojalnost. Iako bi stranka da se više posveća, da se posveti i u EPS-u, mogla da nađe inženjere koji će biti lojalni, ali i stručni. Znači, to je, na primjer, Milošević radio, tamo su uvek bili direktori koji su, recimo, bili u jednoj vrhunski inženjeri. Tako da mi imamo sada problema u nekim delatnostima kojima ne bi trebalo. I dobra ekonomska politika i strukturne reforme zahtevaju dobre institucije. Pa sad je pitanje, a zašto mi ne uspostavimo to dobre institucije? To je profesor Zec postoje kao pitanje, da odgovor, ja ću isto pokušati sa svoje strane. Čini nam se da mi nemamo istoriju dobrih institucija od kad smo uspostavili svoju samostalnu državu. Postoje relativno moćne interesne grupe kojima odgovara ovakvo stanje. To su pre svega ljudi u vladajućoj stranci čiji je cilj dugoročna vlast bez obzira na rezultate. To je vlast koja postoji bila u Rusiji, u Crnoj Gori, u još nekim zemljama, gde recimo vlast opstaje i kad ima uspeha i kada nema uspeha, toliko kontroliše društvo da praktično politički protivnici nemaju šanse. Deo tog procesa jeste i bogaćenje, kako samih ljudi na vlasti, tako i recimo ljudi u biznisu koji su blisko povezani s njima. Znači, dok su propisi generalno loši za celu privredu, postoji deo, da kažem, domaćih preduzeća koji imaju privilegovan status i takođe stranci su zaštićeni i od nekih najvećih slabosti našeg privrednog sistema. Strani investitori, bar u trenutku kada ulaze i u početku, imaju posebnu pravnu zaštitu strane države. Znači, prosto, to što se njima daje kao posebna zaštita, trebalo bi da bude dostupno svima. A Evropska unija, pitanje koliko će ona da insistira na tome. Da li će dati prednost uspostavljanju dobre institucije ili nekim geostrateškim interesima, poput recimo rešavanja kosovskog pitanja, odnosa s Bosnom i Hercegovinom i Rusijom. U nekim slučajima progledale mnogim zemljama kroz prste, Rumunije i Bugarska nisu zrele, bile za ulazak u Evropsku uniju, ali su ušle. Znači, i u slučaju Srbije je nešto tako moguće i ne bi trebali da prepustimo da naša sudbina zavisi od drugih. Hvala. Kad sam dolazio sam sa mnogo više optimizma, ali posle Milojka moram da priznam da sam mnogo veći pesimista. Kaže, za brži rast potrebne su nam jake i snažne institucije. I prvo što mi je prošlo kroz glavu, setio sam se negde pred Novu godinu, predsednik je pre nego što je počeo da obilazi okruge, obilazio televizije sa nacionalnim frekvencijama i rekao je da je savjetovao, da je zapravo zvao guvernerku Jorgovanku Tabaković i da je predložio da kupuje zlato umesto deviza, jer ima nagoveštaje krize i da bi trebalo jačati zlatne rezerve. Sad ja gledam da li u Narodnoj banci ima iko ko o tome razmišlja, da li postoji neki ljudi koji se bave operacijama na deviznom tržištu, a onda dva dana posle toga kaže guvernerka da mi ćemo poslušati savjet predsednika. I kaže mi Lojko sa jakim institucijama brži rast. Tako da, stvarno je dinar najjača valuta na svetu u poslednje dve godine. Recimo, evo konkretno, februar 2017. februar 2019. ovako, prema evru ojačao skoro 5%. Prema britanskoj funti 7%. Dobro, oni su jednako pukli. Ruska rublja, naša dražesna, krasivaja, krasnija, kako bi se reklo, 15% je dinar ojačao prema rublji u poslednjih dve godine. Švajcarski franak, ljudi, 13% dinar jači. Kanadski dolar, 15%. Američki dolar, 10%. I vi niste srećni. Ja ne razumem to, stvarno. Ponekad se pitam, kad pogledam ovakve cifre, šta zapravo stoji iza toga, a onda... Jer je zbog toga upao udeo javnog duga u BDP-u? Pa o tome i govorimo, da. Trećina javnog duga Srbije je u evrima, dakle,
pošto je dinar ojačao 5%, BDP se izražava u dinarima, automatski vam pada, pošto je još trećina u dolarima, još 10% i evo nama javni dug za čas na 56, iako predsednik jutros ponovo rekao da je 50%. Nekako nam se cifre slabo uklapaju. I kad ste već pomenuo javni dug, dakle, predsednik voli da kaže da je on u trenutku kad je postao premijer, javni dug bio na rekordno visokom nivou 78% bruto domaćeg proizvoda, javni dug nikada nije bio 78%, rekord je dostigao i bio je 74,7% kad je on bio premijer. I to dve godine nakon što je preuzeo vladu Srbije. Dakle, vi povećate bruto domaći proizvod 2,5 milijarde evra, kako da vam kažem, i onda na osnovu toga apsolutni iznos duga koji je 24 milijarde evra poslednjih nekoliko godina stoji na tom nivou. Naravno da je udeo izračunat u procentima, to verovatno deca u osnovnoj školi mogu da izračunaju u trećem razredu, da pada udeo, ali to nije rezultat smanjivanja duga, nego jednostavna matematička operacija zbog koje sam se takođe 3 meseca svađao sa direktorom Zavoda za statistiku Miladinom Kovačevićem. A ne, šta je poenta? Dakle, predsednik izjavi da je sada prosečna plata u Srbiji 465 evra. I to izjavi u istom danu kad zvanična statistika, dakle, i zvanično Ministarstvo financija na svoj sajt stavi podatak prosečna neto plata 417 evra. I sad ja kažem, pa ne, nije, razlika je, ljudi, 40 evra, nije mala stvar, da se mi razumemo, u Srbiji pogotovo. A ima jedna stvar u kojoj se ja potpuno slažem i za koju priznajem da su u pravu. Kad vlast kaže da smo mi prošle godine imali najveći rast u poslednjih 10 godina. Tačno. Samo što su oni 6 od tih 10 godina bili na vlasti. Tako da, kako da vam kažem, ako na taj način posmatramo, većinu tog perioda su oni bili na vlasti, što znači da njihova vlast baš i nije bila toliko efikasna. I sad ono što je posebno interesantno je da smo kao lideri u regionu, to je i Milojko Arcić malo prepomenuo, od 2012. kada je aktuelna vlast, prvo Dačić pa Vučić pa sad Brnabić na čelu vlade, za tih 6 godina ukupan kumulativni rast bruto domaćeg proizvoda, to je ono sve što se stvori za godinu dana u jednoj zemlji, 13%. E sad, kako stvari stoje oko nas? Albanija u istom periodu 16,5%, Bosna i Hercegovina i Makedonija 17%, Bugarska 18%, Crna Gora skoro 21% i Rumunija skoro 31%, a mi lideri. Svaka vlast voli da krivicu svaljuje na prethodnu. Ajde malo zavirimo i tu prethodnu. Dakle, do globalne krize, od 2000. do 2008. nikada, ni jedne godine, privredni rast u Srbiji nije bio manji nego što je bio u rekordnoj godini od poslednjih 10. I to su takođe neke brojke koje treba imati u vidu, da smo mi tih godina imali i stope rasta od 9% i da nikad nije bilo manje od 4,4, a sad kako stvari stoje kad se revidira to, imat ćemo oko 4,2. I to nakon one prethodne od 1,8, pa kad se to stavi u prosek, to je negde oko 3,2. Prosečna stopa od kako je aktuelna vlast na vlasti je 1,8, ceo svet u proseku raste po 3,5. Ceo svet. Dakle, mi upola sporije rastemo od sveta i sve stižemo i prestižemo. Znači, sve je relativno zapravo. I ono što je takođe relativno jeste kad kaže naš predsednik da smo mi po platama prestigli Bosnu i Hercegovinu. Ljudi, ne morate znati bilo koji strani jezik, bošnjački svi razumemo. Ima i na ćirilici na njihovom sajtu. Znači, kad uđete na svoj zvanični sajt Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, vidite da je prosječna plata u oktobru bila 880 KM-ova ili konvertibilnih maraka. Kurs je vrlo jednostavan, 1:2, podelite sa 2, 440 evra. A
Ali da bi mi prestigli Bosnu, mi moramo da kažemo da nam je prosek 465, iako je 417. Ognjen je pominjao i ovu izjavu premijerke o iskorenjivanju, skoro smo iskorenili apsolutno siromaštvo, a računao sam i to. Znači, mi smo, problem je što ne mrzi me da računam. I onda kad pogledate da smo recimo 2006. godine, kad je počela prvi put da se meri stopa apsolutnog siromaštva u Srbiji, 8,6, ja mislim da je bilo, posle 11 godina mi smo skoro iskorenili na 7,4. I onda kad gledate tim tempom, da bismo došli do nule, još 40 godina. I skoro smo ga iskorenili. I kako se tu stvari potpuno relativizuju i kako se zapravo vrlo lako zapravo ljudi preveslaju preko vode, a da nisu ni svesni. Stopa rasta industrijske proizvodnje je na kraju prošle godine bila 1,2%. Najsporija stopa rasta od poplava 2014. I usporava, što je najveći problem. Pa vi ne možete taj trend da preokrenete preko noći. Ako vam problematična poljoprivreda s jedne strane neizvesna, ako vam usporava, ako je u Italiji recesija, ako je moguće da će biti zvanično proglašena recesija u Nemačkoj, to su dva naša najveća spoljno-trgovinska partnera kojima mi izvozimo godišnje između 4 i 5 milijardi evra. Ako imate problem s Kosovom, zbog čega su štete posle samo 3 meseca procenjuju na stotinak miliona evra ili ukupni izvoz je otprilike 1,5% bruto domaćeg proizvoda. Ako na to tržište ne možete da isporučujete robu, pa tu robu ne možete da isporučite nekom drugom preko noći. Što znači da će ona ostati u skladištima, što znači da se neće prodati. Pa ako tih 1,5% izostane u sve ovo, pa ja se nekako bi bio srećan, čini mi se u ovom trenutku, da kažem da ove godine stopa rasta bude 3% i da smo svi zadovoljni. I da bismo znali kako da rešimo problem, prvo moramo da priznamo da imamo problem. A mi ne priznajemo to, mi smo lideri, mi smo najbolji, mi najbrže rastemo i nikako nikoga da stignemo. Vi prvo imate dvovalutni sistem gde su ljudi strašno vezani koliko je to evra, koliko je to evra, koliko je to evra, razumete? I on stalno priča koliko je to evra. I većina ljudi smatra da je to regularna jedna stvar. Novac je konvencija. Amerika živi tako što manipuliše novcem i kreditom u globalnim razmerama. Mi to ne možemo da radimo, mi smo mala zemlja. Mi manipulišemo vršeći intersektorsku i intertemporalnu i međugeneracijsku preraspodelu dohotka. Vi živite u društvu u kome sirotinja su neto poverioci, a glavni kapitalisti su neto dužnici. Razumijete? Ova pobuna što se sad dešava na ulicama Beograda, ja vidim po ovome skupu, to je pobuna srednje klase koja izumire. Srednje klase koja izumire. Ko ima štednju? Pa srednja klasa manje više. Kako tu štednju možemo oteti? To svaka vlast postoje pitanje. Milošević je otimo preko jezde, da fine preko inflacije. Tako je kreirano onaj kapital. I ovde se preko kursa vrši intertemporalna preraspodela. Šta to znači? Ti imaš dijasporu i onaj tamo milisav iz Dortmunda. Šta šalje 100 ojra, ne kaže on više eura, nego ojra, on poru nemački govori. Šalje za prase, za novu godinu, ali nije više prase 100 evra, nego 200. I on ne može da shvati da je sada treba za prase 200 evra da se ovih što su živi, da proslave Božić roždestvo Hristovo. Znači, on uzima njemu, njegov dohodak stvoren pre 5-6 godina štednju. Napravio se bankarski sistem gde nam sve uzima. Meni se sirotom penzioneru odskora, ja imam penzionu karticu. I kako ulazi u autobus, juriša narod u autobus ko nas utjeci. I mene nabiju na onaj automat i skine mi sa kreditne kartice 100 dinara. Ja kad nisam plako. Ja.
sledeća faza je da ti skine sa karce ako se očešeš o banku s polja. Zašto? Ovde se ne da nama nikako da napravimo portfelj. Srednja klasa mora da ima portfelj sledeće, da ima dohodak i imovinu. I moraš imati kombinaciju fiksne imovine, stabilne i prihodne imovine. To se nama ovde ne da. Ti stalno narod pogrešno smeraš, sad svi beže od štednje, sad prave stanove. Zemlja se smanjuje i seljava se, bit će stanova, ja stanujem u zgradi, da ima 12 stanova, nas ima troje. Ja kad vidim komšiju, ja odmah kad vidim da su izbori neki. Šalim se. Znači, on nama ne da. On ima strateški dogovor preko aprecijacije kursa da uzme tu štednju iz dijaspore i da je prebaci u dugovni saldo. On ima to kad ne platite struju, dobijete 40% popusta, kad je plaćate, dobijete ništa. Ovo je dužničko društvo da je jedna grupa samo kroz preraspodjelu. Ovde svaka nova vlast ima nove bogataše, batinaše i robijaše. To je to. I gledajte, on nama ne da, recimo meni ne da, da ja kupim obveznice Telekoma za 6%, koliko se zadužuju oni. Ne, ja to ne mogu. Ja mogu da nosim novac u banku po 0%. Ovi kažu, budi sretan ako ne moraš doplaćivati. A onda oni pozajmljuju njima po 3%, 4%, 5%. Razumete? Drugi narodi to daju. Vi ne možete posjedovati akcije ovde, jer je sistem smišljen tako da isključuje pojedinca, moraš brokera, moraš dilera, on ti otmu na ulazu, na izlazu i ti samo plačeš. Znači, ovde se ne može formirati portfolio pojedinca, preduzeća i države. Ljudi imaju imovinu, sirotilja su. Vi ovde imate Kadilaka, nemate za benzin. To se dešava. Ovo su strukturne stvari. Ovde neko smišlja kako da pregrupiše. I sad je on svu svoju emocionalnu i svaku drugu energiju usmerio na srednju klasu, na vas. E, vama treba oteti. Treba oteti penziju od profesorke matematike, a dati, da ne kaže sad koga je taj opasan, taj ima 17.000 penziju, a ima 20 miliona imovine. Ovde Šekspir je rekao, ovo me ludilo, ima sistema. I mene to vređa, to mene vređa kao čoveka, jer smatram sledeće. Uspostaviti pravnu i demokratsku državu nemoguće je bez srednje klase. Nemoguće. Niko nije uspeo. A to dostojanstvo srednje klase, regularnost, srednja klasa je gde niče, niče iz kompetencije. To nije vlasnička klasa. Srednja klasa je vrhunski lekar, srednja klasa je obrazovan oficir, pilot, šta ja znam, to je srednja klasa. E, ti su ovde višak. I usmerava se preko ove mase, a nema veće radosti. Ja sam dobrica čovek. A njima što su meni oteli nešto, ovima koji imaju manje, njima je to draže nego da im da. Ja se izvinjam, neću više da vas zamajam. E, tebe. Nije, samo zbog istine. Dakle, ja kao što vlastima ne dam da govore neistine, ni profesor Zec to ne dozvoljava. Ako dobro znam, prošle godine si otišao u penziju. Može, ove, 2018. Pa možda pevaš. Možeš da pevaš. Realno kretanje penzija u poslednjih 8 godina. 2010. realni pad 5,6%. 2011. realni pad 3,6%. 2015. realni pad 5,5%. 2016. rast od 0,1. 2017. opet pad od 1,2 i prošle 3,9 rast. Dakle, sve zajedno kumulativno. Sekundu. Sve zajedno. Oni koji su otišli 2009. godine sada realno imaju 17% manju penziju nego što su imali. A penzije nikad veće. Samo je tebe zakačilo povećanje.
On kad je nateran da vrati penzije, pošto je MMF rekao, stvarno nema smisla, bit ćemo obrukani, jer ti si konsolidovao tako što si uzeo penzije. To nije niko uradio. Niko to nije uradio. On nije konsolidovao što je smanjio javne rasode i subvencije, što je poboljšao EPS, što je poboljšao NIS, što je rešio ovo i ono. Ne bi mi nikada dobili penzije natrag. Ove, da MMF rekao, nema smisla, cijeli program je u pitanju, jer je na tome zasnovan. Nikakva to restrukturiranje društva nije bilo. Razumete? Ništa se to nije desilo pametno u sistemu, nego je čovjek oteo penzije protuzakonito. I to je i Ustavni sud, njih ima 15. Ja sam jedan put bio sam kao ekspert na to Ustavnom sudu. To su ovako negovane dame, njih ima dva muškarca i 15 žena. Oni se, čim nešto vidi da je problem, oni su nenadležni. Oni su nadležni samo za platu. Znači, nisu nadležni oko Kosova, što je par ekselans ustavno pitanje, nisu nadležni oko penzija, što je par ekselans ustavno pitanje. I znači, da li se sistem puni i prazni na prepoznativ način? Manipulacije su, ljudi, maksimalne u sistemu. Niko se od ovih ne buni. Ne možeš da dobiješ sudski spor. Ne možeš da odeš do Strasbura ili ovaj neće da donosi rešenje. Ovo je kafkijanski proces. Ja, ovo se što se žalim, ja se žalim iz principa, ja sam i predebeo, meni može još da smanjujem. Hvala.